Dobar dan, dragi gledaoci. Nalazimo se u sredini septembra, izuzetno je vruće. Moglo bi se reći da je 40 u hladu. Ja se nalazim u Novom Sadu na Petrovaradinu i nije egzit. Došli smo u potrazi za dobrotom, stigli smo na ovo mesto zato što nas ovde iza ćoška čeka vreba Dragan Kojić Keba. Ne, šalim se. Čeka nas ekipa iz državnog posla. Imaćemo priliku sada ekskluzivno da vidimo kako izgleda njihov set, dakle mesto gde se rađa najneverovatniji format na našim televizijama kada je humor u pitanju. U pitanju je kultni serijal Državni posao. Pitanje koje povezuje dobrotu i državni posao jeste da li moraš biti dobar čovek da bi imao smisao za humor i da li loši ljudi su duhoviti ljudi. Pa hajmo. Čeka nas Boškić. RTV Vojvodina. Dobar dan, dobar dan. Ćao. Kao nismo se dogovarali, ti živiš... Ja sa Petrovaradinom šetam mikrofonom i vežbam, inače, svoje stand-upe. Da biste proizveli državni posao, potreban je prvo veliki kamion, takozvana reportažna kola. Reportažna kola možete snimiti i unutra, su najnovije tehnologije. Ovo je, ja mislim, 72. ili 3. Moje godište, 70. Jel jeste? Misliš? Dobro. Sad za mnom. Sad, ajde. Alata. Sad volio bi da možemo da uđemo, da vidite, ali dobro. Ali stvarno, mislim, stvarno se, ovde sedi naš režiser Pile, unutra i on tu sve bućka mućka i onda to ide tako. Dobar dan. Dobar dan. Samo nešto. Portirnica, prijavnica, takozvana. Iz koliko puta snimite epizodu? Sad ću ti reći. Znači, mi to radimo dosta luna pozorišno. Znači, ne raskadriravamo i ne radimo te stvari, nego uzmemo, naučimo, napišemo prvo tekst, pa ga onda naučimo i onda ga izvedemo jednom, probamo iz jednog tejka i onda ga izvedemo i drugi put. I onda kasnije režiser, jel da to miksuje. Naravno, to se prekida dosta, pošto se dosta smejemo. Ovde. Jao, divota. Da, ovde je dosta hladno. Dobar dan. Sad tamo gore nam je negde backstage, to je upstage u ovom slučaju. Evo ga ovde. Evo ga zatvora. Sad u suštini te ga pravimo. Tako da, Dobar dan. Još nije korišten. Nije iskorišten je zatvor. Dobar dan. Znači, tu ćete da robijate? Tako je. Čekaj, je li ovo skroz gola na slici? Ja se divim vašoj publici kako ne sme da se smeje čovjek. Pa ne sme, zašto? Pile im ne da. Da se smeje. A jeste probali da snimate bez publike? Jesmo. I to nije to? Pa malo smo sad navikli, znaš, ono. Nekad malo im prija, ali okej, super kad dođeš, šta mislim. Tačno vidiš, nešto je dobro što prije svakog snimanja imamo probu i onda vidiš tu da se smeje, onda vidiš šta je catchy. Da. Ja moram nešto da ti kažem. Mi smo, kada smo smišljali ovaj format 8 minuta o sreći, videli vaše prosečno trajanje. Pa da, to je 8 minuta. Da. Znači, dođeš mi za... Dođem ti za iskustvo. Pa ne, to je dobro zašto je to u suštini taj YouTube format. Mislim, naša ekipa kad vidi 40 minuta obično ne pali. Da. Sa druge strane, na YouTube-u je valuta isto vreme koje se provodi. Kako? Vreme provedeno uz određeni sadržaj. Stvarno? Ne znam. Pa to je isto koji na televiziji na radiju. To je takozvani share. A share? Ne znam, to nisam sad dobljivao na YouTube share-ove. Pre nego što se sada priključimo tvojoj ekipi u kancelariji, još samo jednom da ponovimo na koji način ljudi mogu da se prijave za ovu sezonu, da vas gledaju. Da nas gledaju live? Pa mogu tako što će odu tamo na naš YouTube kanal i kad imaš epizodu, ima ispod. Klikneš ono da se otvori i tu piše prijavljivanje za sledeću, poštovani, i tu pošaljete na tu adresu ime i koliko će vas biti i onda oni... Mislim, može, dođe se, možda jedan, dva puta. A misliš da vam dovode neke, znaš kao trojanski konj, neke botove? Ma još. Evo, samo da probam nešto. Ajde da probaš.
Plenum može početi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Neverovatno mi je zadovoljstvo da smo došli u Osinjak. Da. Ovde magija nastaje, je li tako? Pa da, Radio Televizija Vojvodina, izdvojena kancelarija. Koju niko ne zna lokal. Niko ne zna lokal, jer je nova, bila je magazin. Možda se rekla ex-magazin, možda bi znali. Da. Ali za ovo smo se izborili nakon 3 godine. Mi smo krenuli u potragu za dobrotom u ovoj sezoni, pa evo nalazimo se u Vojvodini, kažu da je ovdje zemlja dobrih ljudi. Treba pitati Nikolu što misli o tome koji je 92. godine došao u ovu zemlju. Kako su ga primili? Zemlju dobrih ljudi. Ne znam da smijem da ispričam moju ličnu. Kako ne smeš, ovo je YouTube. Žena će me možda zbog ovoga, Žena? supruga. A to je tek za 3 nedelje. O tome. Peglaj do tada. Sad ne znam da je to do mog porekla ili uglavnom moja supruga i njeni svi su baš Vojvođani, a moji svi su dođeš. Baš. Uslovno rečeno. I sad mi smo se dugo zabavljali i imali smo upoznavanje roditelja, ne znam šta, nakon 8 godina zabavljanja, kao lične ispovesti. I ode sad mi, ja i moji i ja otišli i zovem ja Gogu da vidim kako je bilo. I moj tast izgovori kao, pa dobro, kao zavoleli smo prvu snaju, drugi ima 2 brata, drugu snaju, valjda ćemo i njega zavoliti. Tako, ali nije, šalim se, dobro je, sve je super. Ono što mene apsolutno fascinira kod vas i u vašem državnom poslu jeste taj humor na mozgu koji je potpuno neverovatan i koji se tiče u suštini komedije mentaliteta. I vi ste se toliko dobro podelili između sebe, nažalost treći je bolestan, opravdano odsutan. Jak virus se Grčka nosi. mu je došla glava. Grčka. Odeš u inostranstvo i vidiš. Prvi prst. Da ne, Prvi da prst ne u ispadne nosu. da se samo iz Crne Gore što ljudi govore, braću. To je kad imaš, Zato što je to propaganda od, jel da, od kad se... najgore kad ti je prvi prst u nosu. Dobro, vi ste se super to raspodelili, logično je gde ćeš ti i ko ćeš biti. Da, to je Mislim, bilo. potpuno Mada je bilo i Ne, drugih da nije varijanta. bilo tako od starta. Da, to me prvo fazno. podele. Stvarno? da, Jeste, znači, Dimitrije je prvo bio u prvom pokušaju koji imamo negde i snimljeno, a u prvom pokušaju on bio ličanin. Ali uvek ispliva najbolje. A za tebe se odmah znalo da ćeš u jednom momentu čak postati hipster. Da. To su moje inače težnje. Šteta što ne nemamo ide. onaj deo u Novom Sadu kao što je u Beogradu. Sava Mala. Mala, da. A i treba za hipstera treba biti dosta mršavih, to sam shvatio. Za To hipstera je treba baš imati zezno. dušu. Da, trebalo... Nisam vidio debelog hipstera. To je malo isto... Ne, Nije okej. mora ona Helenke Farmer. Kako Bez misliš? toga Meni ne treba može. kilu vazelina. Druga potkošulja. Stani, stani! Vidi ovo, Dragane! Vidi kako je naučeno, ajde vidimo što ima na mesecu! Jako smešno, to je raritet iz 81. godine. Vratite mi nazad, naočare, molim vas. To ne može da se kupi više. Da, vratite mi. Što ovde nema dioptrije? Ti nosiš naočare bez dioptrije. To je modni detalj, to nije za ćoratanje. Modni detalj. Jeste. Kod za ovim stolom vi dođete i počnete da bacate ideje. Jeste. I ko je najsporiji? Najsporiji? Pa ne znam, možda ja. Sigurno sam, Ali to je talas. sigurno sam među prvih 4. To je važno, talasi su, uvijek je neko najsporiji, ali ovi drugi pokup. Ali uglavnom od kuće donesemo ideje neke. A ovde se kao razrađuje finalno ili neki kostur, pa onda udri svi zajedno. Zanimljivo je da nosimo posao kući. A radimo u državnoj firmi. Radite u državnoj firmi. Kako znate da je epizoda baš dobra? Pa ne znam. To je problem. Da. Mislim, često se ispostavi da ono što je nama jako dobro i super, onako ne bude ljudima, a nešto što je nama onako kao bude, wow, ovo ste baš uboli. Mada često ljudi čitaju nešto što mi uopšte nismo ni mislili, ni hteli. Pronađu neki layer koji uopšte mi ne smo znali. Misliš sloj? Da, čak se desi, na primjer, u istoj epizodi da bude komentar, vi prokleti autonomaši do dosta je ovog srbovanja. Mislim, jedno za drugo. Tako da, znaš, pojmenem, svako vidi što hoće. Svako vidi šta hoće. Premda ovim putem bih htio da kažem da je bilo Srbov. Dve teme trenutno tresu ovu našu ljubku domovinu.
zemlju Dembeliju. Jedna su migranti / izbeglice, a drugi su reality programi. Hoćemo reality programe. Da. Dobro. U koji biste ušli? Da. Pa to je Pa ne, kad već treba da si ide surovo u Maldive. Ako si već odlučio, ne, onda kao samo veliki brat cool sam. Maldive. Mislim, nema Mada cool. bi ti iz Lika išao u Velikog brata. Da. Ja, da, naravno. Maldive, goli, ali da sve vreme ide ono crno gde su I tu je reklama za, recimo, Rubin. Evo, kad sam ja bio u selu tamo kod mog oca, odakle po reklam u Viravu, znaš, ljudi pitali su, kao je glumac, kao su te zvali kao u taj reality. Gde se Kao pije nisu, uglavnom Coca-Cola. nisu, ali kao kevete, sad tu kao pokušavam tamo u selu da držim neki nivo, pa kao ne bi ja ni ušao, kao. I stvarno, pa ti kad bolje pogledaš, jel da, iz te neke logike, kao, šta te briga? Znači, ceo dan jedeš, uveče dođu tamburaši, imaš pića, dobre ribe i zaradiš pare. Kao, koji deo sad tebi tu ne valja? Razumeš? Ima logike. Ja se nadam da je ovo poslednji taj dah reality program, mislim, stvarno. Tako smo mislili već 4 godine. A da li sad su na svim kanalima? Mislim, samo na javnim servisima nema reality. Pa sad kad krenu izbori, bit Pa će. ne to, kao ajde još. To je valjda to. Talas, pa. Izbori su reality za javni pa to ti servis, kažem. jel? To je naša Pa zato stara mi se ideja tebe- da napravimo mi reality izbori. Izbori. Kao predizborna kampanja, pa da idemo okolo i da... A da li će ta reality pomama da utiče na vašu kancelariju? Pa, Pa, mislim, stalno se dvoumimo. Da Da li li ako uopšte o da ih tome pomene? govorimo, dajemo važnost, pa još to kao propagiramo na neki način, ili ne. da, s druge strane, ne možeš baš okrenuti glavu skroz, kao, to ne postoji. Kako tema stiže na ovaj sto pa postane epizoda? Zato što... Znači, na najrazličitije moguće načine. Na primer, gledanjem ovog emisije, kako se zove, Veče kod Nikše. Veče kod Nikše na TV Duga. Na TV Dugi, gde su Žara i Goci i gosti. I onda gledanje satima te emisije. Ne znam šta. Pa, Da, pogledajte. su krajiški pevači Mi ovim putem pozivamo. koji su bili hit, pa su se razdvojili, pa je sad Struje. Goci je sa Lazom Pajičinom, a Žara je sa Rocom. Sad vidim kakva energija između vas. Izvoli. Ne. Evo, priči ti tvoje. Ima to... Ispričaj za onih 180 Ja možda i piva. ne malo moram je. da sedim. Evo ga, komšije. Čvarkov se odjedan put pojavio. U redu. U redu je. Znaš što od sebe sažaljevaju stalno? To sam isto primetio u svom selu. Stalno se, dobro Ćira, svima si uradio. Nema Nekad veze. su Šta si rekao, ništa? Nego, znaš šta mene ljudi često pitaju? Kad ćete da ubacite neki ženski lik, neku kafe kuvaricu? I to sam i... Imamo u planu. Imamo. Kao uhvati se za glavu. Imamo u planu. Hteli smo i prošle sezone, pa nešto nam je promaklo. Sad smo Kao na gošće. početku ove sezone smo bacili jednog ženskog lika, ali se na kraju ispostavili da je muški. Da, to je pravo. Klasična zamena. 21. vek. Pa da. Ali kažem, podneli smo sve to kao cool. Možda bi bio dobar fazon da se napravi jedna ženska kancelarija totalno, sa 3 dame. Da. U Mađarskoj, da. Ali da rade za modni magazin. Ne, stvarno bi morali, i nismo imali ni gore. Baš, mislim, pričali smo o tome, to ćemo ove sezone popraviti, taj... Pa to suštanski može da vam bude inspiracija, ona čuvena scena u Raljama života gde Koka drži predavanje Štefici. Štefici, da. Za pravog frajera ti trebaš ispuniti neke osnovne uvjete, kužiš Koka? Ja bom ti rekla otvoreno, mogu? A nemoj se ljutiti. Nemaš ti seksi bila, kužiš Koka? Nemaš i Bog. Šta je tajna zavođenja? Tako da na tom nekom miksu... Smo da postoji ta neka kafe kuvarica koju se mi jako bojimo. Da. Jer je ona bliska, ona zna sve u firmi i frka je pred njom. I s ovim vašim omni neprijateljima, Morijartijem, ovim Iako vaš, se kako ne se vidi, zove ovaj vaš šef? Šef je Dobrosavlje. Ali moram da kažem u našu odbranu, iako se ženski likovi nisu materializovali, i tekako imaju uticaja na ponašanje, na zaplete. Baba, Smiljka, Magda, ima ih Frau Šilovićka, Frau Šilovićka. velika zavodnica od Napoleona na omu.
Veoma često kad se desi nekakav veliki društveni događaj, poput parade ponosa ili nekakvog spektakla političkog, svi sednu i onda očekuju šta ćete vi i da li ćete vi. Ali negdje smo to pričali, recimo konkretno parada Kod ponosa. mene niste. Nismo, izvini. Ali parada ponosa je bila, mislim da smo mi kad smo počeli da radimo još... Je isto noćnu speaker smenu, za paradu bilo ponosa. svake godine isti scenarij. Ne znamo šta da radimo više. Kao za 9. mart. Svaki put nam se ponavlja isti taj I 5. oktobar. Šta da radimo? Pa da, to Pa ne, su tako isto uvek nije nego doneta su bili bezbednostna isti- odluka do posljednjeg dana. Mislim, ne znaš više šta ćeš, ono, da li isti da snimamo istu epizodu, pojma ne. to je dobra A fora. nije loš. Ali uglavnom da, imamo obav. A imamo neke teme koje ne možeš iskarikirati, to su shvatili. Iako svi pričaju o tome, velika je neka, kao, mislim, vest, a onda toliko bude neka degutantno da ti se to ni ne radi. Uopšte, ma da, kao, dovoljna je karikatura. To smo imali ono oko Vladike Kačavende, kada je bilo. A, šta sad tu? Baš smo probali i nije nam išlo. Šta sad, ono? Pa šta dodati tu? Pa ne Pa znam. da, to šta je sad tu to. kao sad da ti ispadne? Da. I onda je... Tako da ostao taj scenarij, ali jednog dana ćemo ga, ja se nadam, snimiti. Da. A možda nam on otkupi. Ovim putem. Pozivamo Vladiku. To je dobro što možemo, pored te neke opšte teme, neke potpune naše interne nebuloze da provučemo. Pa sad kome je smešno, kome nije, nema veze. Ali nađe put to da ljudi. Pogotovo ako ga forsiraš, mislim, vremenom postane Da, mi imamo te povremene obsesije, tako gluposti. Između ostalog, ovo je jedna od njih, tog nivoa. Koje traje već mesec i po. Ali super što možemo da je protvorimo. Mislim, to je ono što je odlično. To je baš srpski. I oni koji su jako Kukavi. zadrti fanovi, pronađu to primete. Recimo 175 dinara, koje se stalno vuče kroz celu seriju. su kao cifre o kojima kao bi neviđena baratali. cifra. I onda super kad viš komentar dole, kao ne mogu da verujem, opet će 175. Zašto je 175? Pa Zašto je ta cifra? Da, 175 je kao neka Kao neviđena. osnovna jedinica svega. Jer za to Kao može pi. i burek, 3,5. može pivo, može... Za 175 ti si čovek. Jel mogu loši ljudi da budu duhoviti ljudi? Loši ljudi. Pa mogu, Ono, đubre jedno, ali duhovito. mogu. Može. Može, Pokazalo se kroz istoriju komedije da može. Kažu da je Peter Sellers, mislim, Da, možda najbolji. najbolji komičar ikada bio veoma neprijatan ovako čovjek. Tako Bio da, je Ne, bio je teško ljubi. da, kolokvijalno. ne znam da li da kažem, ali kažu da je bio ono, tako da moguće je vrlo. Reci, molim te. Pa ajde. ima i tih kao... Obično se kad se neko... Ne kaže se da su kao... To, kako smo rekli, loši ljudi, nego se kaže da teški ljudi. Teški ljudi. To kad napraviš neki uspjeh i... Da, Da. Onda nisi Dobro, zadovoljan komičar, sa tim. inače, što se tiče glumačkog sveta, oni slove za teške, zatvorene ljude i tako dalje. Jedan od primjera je Zoran Radmilović. Anegdote s njim se prepričavaju. Da. Nisu baš bili neki kao veseljaci, ima ih različitih, ali u principu ti baš vrsni veliki komičari su onako dosta bili zatvoreni. Jel vas startuju po ulici kao aj mi reci nešto smešno? Pa... Ili se Pa ne smeju kad baš bilo šta tako, kažeš. Ne baš tako, ali se očekuje da ćeš ono, u sledećih 10 sekundi zabaciti nešto, znaš, onako baš... To se ne dešava često. Da, ja imam spremljen jedan. Pa ga... Lupi. 3 debela Nemca. Mačka i tela. Ne, zašto se Mirac nosi svemirsko delo? Ja sam, kad sam bio student i onda ti neki čalete u društvu studirao, istoriju sam studirao i onda neki čalete u društvu, šta studiraš, istoriju? A znaš ti kad je... Kako se zvao brat od Despota kaže, Stefana? kakav ti je to fakultet? To je taj nivo. Ali znate neko ko je učinio neko baš dobro delo? Od nas? Pa, ili iz komšiluka, ili... Mislim, ne znam koje ste vi godište. Mi smo živeli učili istoriju, sve je bilo bazirano na herojima narodnim. Tako je, na krvi partizana, zbog kojeg je bila crvena naša marama. Tako je, ali zato bilo plavo slobodarsko nebo. Pa ne znam sad šta klinci na kojim primjerima uče, šta uče u školi. Mene sin sad krenuo prvi razred, Sad ćeš da vidiš. Sad čekam da vidim. Pa me zanima, jel znate neku ko čini neka dobra dela?
Znamo. Dobro, znamo, upoznali smo puno ljudi koji se... Ja mislim da u Srbiji, mislim, uvek fali, još, ali mislim da se ovdje u Srbiji koliko toliko dobro organizuju ljudi. Mislim, one sve... Pa i mnogi su i prisiljeni zbog nefunkcionisanja mnogih sistemskih. Ali to partizanski znamo da se snađemo, mislim. Da kažemo, gerilski. Gerilski, da. Ne moramo ideološki. Šou. A sad baš neko ono manga, herojsko delo, imamo, eto, sećam se vozača Rokija koji je skočio sa mosta da bi, i to zimi, da bi izvadio ženu. Koja nije bila njegova. Ovo je rad penzionisanog Vojnog lica. Ne vidi se ništa od ovog fluorescentnog Pa zato što i to je cveće. Odlazimo na najlon pijacu vikendom i tamo kupujemo neke stvarčice, ja sam za to zadužen. Evo recimo ovo original Mona Lizu smo uzeli upravo tamo i onda nam je ona rekvizit za neku epizodu. Tako da ideje skupljamo i na pijacama. Tako zvani osmeh Mona Lize. Da. Ta epizoda još ne postoji. Postoji, bit će snimljen. Jer svi znamo da prava nije u Louvru. Možemo sad da ustanemo malo? Da. Možemo. Brainstorm tabla. A za sad su samo Ništa. Probe, evo vidimo. I ovde je montaža. Da, to je naš režiser. u takozvanoj trafici živi naš režiser živi. Stojiće Stoleski. Ćao. Mi njemu tu Hoćeš samo da nam ostavimo spremiš hranu. neki insert? Tu je član koji fali trenutno. Možete ga pustiti da ga imamo bar nekako ovdje. Da, Znači, da on bude tu duhom. Duhom sa nama. Vidite kako ima dobri kadrova. Ovo Vidi je ti sa to. razglednica. A, šta kažeš za seksi gaći? Čekaj, da li je ovo realno? To je snimano u Kasandriji, opština Poligiros. Ali čekaj, gaćice. Gaćice iz Ja ne razumijem. Vojni peškir oko vrata. Znam malo ruki i oni ne znaju. Imam ja tu jednog rođaka, ovdje je brat djeda Đure. Vidiš? Odvratan kadar. Na zapad, dolje, desat. Ali moraš imati facu da misliš da si jako seksi. Mara dobro sedi Dimitre, viš grudi. Boga mi, dobra trojka. A, dobili ste Vidimo ko ovo ima. A, congratulations. 100 soma. Svih kada je to bilo. Imamo još nagrade. Čestite. Nagrada iz Milana, putovnica za Milano kad smo snimali. Svetske metropole, Titela i Milana. Gradovi pobratimi, Titel i Milano. A ovde Za ste... popularizaciju opštine Titel. Kako se to kaže, gramata? Pa lepo, Šta imamo Boga. još mlađo? Ne, ja želim samo da ovo je ultimativni hit, ovo je soundtrack ovo sam- tvog života. Ovo je dobio moj ali- lik. Je, dagerotip je Čvarko Đorđe kad je bio mali. Ali ovo je jako zanimljiv moment. Da. Preparirani Vuk i Agni se upoznaju. Zato što nisu imali živog. Da. Jel Ovo smo da? dobili od udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba i stvarno, mislim, bilo nam je jako drago. Išli smo tamo u njihov taj dnevni boravak i super su nas dočekali i napravili su nam ovo. To nam je jako drago uspomena i to isto držimo ovde u našoj kancelariji. Nastavlja trezorka. Činite dobra dela tako što nas zasmejavate, to je vrlo važan Pošto nemamo segment. jedno konkretno dobro delo. Pa šta sam uradio da se setim? Velika je stvar u ovom trenutku zasmejavati nas, to je, ja želim da se zahvalim vama na tome. Hvala. Kolegiću kad se bude vratio s bolovanja. Jedna s njim posebna emisija. Hoćeš da uzmeš da otkrijemo jedan od naših ruža koji smo baš čekali? Ne možeš to tako otkinuti. Evo, Izvolite. specijalno za Hvala. nas. Hvala što ste nas ugostili. Što ste Jel miriše? nas ugostili. I Miriše. preporučili bi svakom. Gajite ruže u svoj Jo, Da, smo da. ih iščupali, čoveče. Neka tu je. Nije nam neki kraj, dobro, mogli bi nešto. neki bolji da smislimo. Nezadovoljna sam. Ajde, Nedovoljno si krajem. Da. Ajde, Ajde, vi neki. ste kreativci. Ajde, kako ovo možemo završiti? malo se nas zatekla s tim pitanjem. Hoćeš nešto jako lažno? Kao ovako izgleda njihov dan. Kao mi se ubijamo kao nešto pričamo. Aj sad.
Bilo nam je super u Novom Sadu, važi, vidimo se. Posle napornog puta stigli smo u naš mali drugi dom. Ovde Talija živi, ovde Talija nastaje. U Novom Sadu bilo je super. U međuvremenu je zahladnelo, jer ona temperatura u Novom Sadu je bila nenormalna. Dobrodošli u moj svet. Svašta tu ima. Ljubav. Lunarni kalendar. I Coca-Cola. Kad smo kod Coca-Cole, ja sam jako gladna, put iscrpljuje, jede mi se nešto toplo i nešto skuvano i nisam baš sigurna šta je to. Stoga imam aplikaciju Tastely, vrlo je lako nabaviti, odete u Play prodavnicu i, aman čoveč, odete u Play prodavnicu i skinete aplikaciju, ona se zove Tastely. Potom je vrlo jednostavno. Tu ima, ja ne znam, preko 100 recepata i jako dobre fotografije. I samim prolaženjem kroz sve te varijacije šta biste mogli da jedete, pronađete tačno ono šta organizmu treba. Potom uzmete, pogledate koliko vremena je potrebno za pripremu, šta vam je potrebno, spisak namirnica pošaljete sebi ili nekome u SMS poruci, taj neko to nabavi i zatim kreće kuhinja, kuvanje i slatki dome. Vrlo sam umorna, vidimo se sledeće nedelje i naravno možete nam se pridružiti. Ovo je Talijina stranica, ovako izgledaju naši kanali. Dakle, ovo je prva sezona, ovo je druga sezona, ovo je Kako da i specijali Kako da. Vi se lepo fino subscribe-ujete ili nam se pridružite na Facebook stranici Talije ili nam se pridružite na Facebook stranici Talije. Na jednom i na drugom mestu ste više nego dobrodošli. Vidimo se sledeće nedelje, a ja sad idem da biram. Mislim da ću jesti teleću čorbu.